Poštovani sugrađani, pozdravljam vas kao portparol Grupe građana Pravi put i opštinskog odbora Bolje Srbije u Aranđelovcu. Naša današnja preskonferencija bit će posvećena 6. sednici Skupštine opštine Aranđelovac, za koju smatramo da je omalovažena i njen rad je diskreditovan. Prvenstveno na tu temu govorit će osnivač Grupe građana Pravi put, Radosav Švabić. Obzirom da sam stvarno ja napustio rad Skupštine, iz razloga što na sastanku odborničkih grupa koja je prethodila, naše primedbe na budžet nisu uvažene i nisu shvaćene kao važne i bitne za život ovog grada. Mi smatramo da odbornička grupa Pravi put imala je dobre predloge vezano za usvajanje budžeta, za raspored sredstava, to su novac svih naših građana, prvenstveno što u projektovanju tog budžeta, punjenje budžeta 90% je vezano za prihode na zarade, na takse, na poreze, dok su vrlo mala sredstva planirana od prodaje mineralnih sirovina, od boravišnih taksi i tako dalje. S tim u vezi građani su i trebali što više da učestvuju u rasporedu i predlozima za budžet za 2019. godinu. Nama to pravo je uskraćeno i jednostavno ja nisam našao sebe i želju da bilo šta o tome na Skupštini pričam, a i kasnije sam video da je Skupština stvarno dobila jedan sasvim drugi tok, gde je predsednica zloupotrebila i poslovnik o radu i, da ne kažem, diskutujući o odbornicima koji nisu prisutni, kršeći poslovnik, znači, o radu, etičko ponašanje njeno i tako dalje i tako dalje. Ja o tome ću sigurno na nekoj narednoj skupštini izneti svoje mišljenje, a ovom prilikom stvarno želim da naš portparol se osvrne na taj klub, rečeno privatni klub, koji je predsednica dala sebi za pravo da govori o odbornicima koje po meni nije dosledno i nije sa aspekta predsednika Skupštine dostojanstveno. Ja ispred Grupe građana Pravi put mogu da izrazim jedno veliko zadovoljstvo kada je u pitanju sada već protekla 6. sednica Skupštine opštine Aranđelovac, jer toliko sati marketinga, toliko sati promocije mi nikada ne bismo mogli da platimo. Pa taman se sastavile i sve kompanije, velike kompanije koje su vama pomagale u izbornoj kampanji, mislim da ni one ne bi mogle zajedno da plate ovu kampanju, ovu promociju i ovaj marketing koji ste vi na poslednjoj sednici poklonili Grupi građana Pravi put. Nikada nam i dan danas nam nije jasno zašto je toliko predsednik opštine kivan, besan i ljut na nas, kada na preskonferencijama sve što iznosimo, iznosimo argumentovano, dokumentovano i, predsedniče, iznosimo sve ono što je vaših ruku delo. Dakle, vi ste odgovorno lice kada je opština Aranđelovac u pitanju, iznosimo rešenja, ugovore, iznosimo anekse ugovora, kompletnu dokumentaciju koju ste potpisali ili vi ili vaš tim za koji ste nedavno rekli da je odličan, da ste srećni što imate takav tim i da ste na isti i ponosni. Više puta je predsednik opštine na poslednjoj skupštini rekao i pomenuo da nisu izbori, da nije kampanja, pa o to da se postavlja pitanje da li treba raditi i izražavati svoje mišljenje samo kad je izborna godina, samo kad je izborna kampanja i da li samo treba raditi za grad i funkcionisati kada je izborna godina u pitanju. Kada se već dotaknete kampanje, Grupa građana vas je i podsjećala šta ste obećavali u kampanji. Obećali ste dva kružna toka, nema ih. Obećali ste trafostanicu, nema je. Mi se samo bavimo onome i onim stvarima koje su dobre za grad Aranđelovac, za bolji život Aranđelovčana i pre svega, dakle, onim obećanjima kojima ste vi obasipali građane Aranđelovca kada su izbori bili u toku. Rekli ste da nismo kompetentni, evo ja sam sada tu reč izgovorila onako kako treba, mi videsmo da ste vi kompetentni za sve.
Dakle, ako vi kao predsednik dozvolite da se rad Skupštine diskredituje i omalovaži, jer se na istoj govorilo samo o pres konferencijama Grupe građana Pravi put, otuda i mi možemo da kažemo da ste vi kompetentni očigledno za sve. Uvek i iznova stavljate sebe u situaciju da ste napadnuti, da vas svi napadaju, zagovarate priču da se borite sami protiv svih, ja ne znam ko vas napada. Da li je grupa građana vas nekada uvredila, omalovažila na bilo koji način? Često pominjete društvene mreže. Od samog osnivanja toka kampanje do dana današnjeg, grupa građana Pravi put nije imala niti ima ni jedan lažni profil na bilo kojoj društvenoj mreži. Na kraju krajeva, zašto vam to predstavlja takav problem? Stalno se pozivate na institucije. Obratite se službi za visokotehnološki kriminal. Dobar dan, ja sam Bojan Radović. Imam veliki problem kada su u pitanju društvene mreže i lažni profili. Prijavite ih po ID adresi, svakoga će pronaći, tu je problem rešen. Ali znate šta je poenta? Ako se pojave flajeri u gradu, ma, to je grupa građana. Ako se pojavi nekakav lažni profil koji piše nešto što vama ne odgovara na društvenim mrežama, to je grupa građana. Morate da shvatite da niste u pravu. Mi se ne bavimo takvim stvarima. Valjda smo vas do sada podsjetili i pokazali da smo potpuno kao grupa građana transparentni za sve. I da vas podsjetim, odakle onoliki lažni profili u izbornoj kampanji u Aranđelovcu koji su ocenjivali pozitivno vas i vašu stranku, a pisali ružno o svima nama, i o doktoru Švabiću, i o meni lično, i o svima onima koji nisu bili u vašoj koaliciji. Isto smo vas pitali gde je predsedniče opštinski autobus. Gde je autobus? Pa nije to projekat da se stavi u fioku. Mi smo se samo bavili onim stvarima koje su evidentne i koje ste vi zagovarali. Ako smo vam postavili pitanje gde je autobus, vi o tom autobusu nemojte da pričate na Skupštini, jer Skupština postoji kao radno telo da se bavi ozbiljnim pitanjima, da se bavi budžetom ovog grada i čitavom 2019. godinom. Napravite preskonferenciju, imate vaš režimski medij, pa dajte odgovore ili u ime zamenika predsednika stranke ili u ime predsednika na sve ono što smo vas i pitali. Opet ste pričali o gospodinu Švabiću na Skupštini, što je krajnje degutantno. Gospodin Švabić je za sve vas akademski građanin, gospodin čovek, hirurg, spasio na hiljade i hiljade života. Nego ste vi navikli da funkcionišete lepo sa penzionerima koje ste postavili na čelna mesta i čelne funkcije u opštinskoj upravi, pa otuda ste ga i verbalno i napali vi i vaš koalicioni, odnosno stranački partner. Kada je reč o predsednici Skupštine, ja više ne znam ni kako se ona zove. Ako neko u jednom trenutku poželi da bude neko drugi i bude ponosan što ga porede sa nekim drugim, postavlja se pitanje identiteta. Ali ja ću tu istu osobu podsjetiti da je u vreme Švabićevog predsednikovanja bila direktor turističke organizacije u Aranđelovcu, pa je u istu tu turističku organizaciju sada zaposlila svog rođaka. I jako je ružno da se bavite privatnostima i jako je ružno da člana grupe građana Marijanu Milanović nazovete iznajmljenim spikerom. Ne bih sad započinjala priču kako je neko u neko vreme krenuo kao cepač karata i dokle je sada stigao. A onda zamislite, jedan od odbornika kaže, vi, izvinjavam se, skupljeni skoca i konopca. Ko je skupljen skoca i konopca? Zašto vređate glasove Aranđelovčana? Svi odbornici koji se nalaze u Skupštini nalaze se zahvaljujući glasovima Aranđelovčana. I to zamislite da kaže neko ko je dosledan nekih svojih ideja, nekih svojih bitisanja u bilo čemu, nego kaže neko ko je zloupotrebio koaliciju, neko ko je zahvaljujući toj koaliciji baš tu u Skupštini, neko ko je zahvaljujući toj koaliciji dobio mesto pomoćnika u Narodnom muzeju, a drugi u turističkoj organizaciji. Da vas podsjetim da sami na izborima imate
tu negde 2,2-2,4%. E, takvi pričaju o doslednosti, takvi pominju gospodina Švabića i da vas podsjetim još jednom da vas je sve gospodin Švabić stvorio, napravio od vas političke individue, ali ste umeđu vremenu mutirali. Uglavnom, vi koji kažete za odbornike da su skupljeni s konca i konopca, šta god to značilo, pa vi ste imali najprljaviju izbornu kampanju u Aranđelovcu. Nisu to zaboravili ni Aranđelovčani, a nismo ni vi. Nije zgoreg da se podsjetite. Posjetite YouTube kanal Televizije Sunce, pa pogledajte kakvim rečima i epitetima ste nazivali one sa kojima danas sedite u vlasti i kojima odobravate i klimate glavom za šta god predlože i za šta god da kažu. Ja sam, dakle, pomenula samo onaj deo medijske kampanje koji je bio prljav, a neću se baviti onim delom koji se nije ticao medija, ali ću postaviti samo jedno pitanje, a vi se dogovorite međusobno ko je to uradio. Dakle, ko je urinirao u dvorište čoveka kome danas ljubite skute? Dogovorite se međusobno ko je to radio. I ono što još želim da kažem jeste da smo mi zaista kao grupa građana zadovoljni ovom šestom sednicom Skupštine opštine Aranđelovac. Videlo se ko je kompetentan, ko je pismen, ko se skupio s koca i konopca. Napravili ste onako jedan pravi marketing ovoj grupi građana. Prezadovoljni smo, gledali smo Skupštinu sa uživanjem, u par navrata ste nas i nasmejali, nikada toliko marketinga ne bismo mogli platiti jer nemamo taj novac. Hvala vam i samo tako nastavite.